I pozdrav ljudi, dobrodošli još jednu našu epizodu druge sezone Minecraft preživljavanja na novom serveru, to jest ovaj najbolji server, Mega Minecraft server. Moram sada da ostavim ove neke stvari koje mi ne trebaju. Ove stvari dobro čuvajte, ovo sam ja jakim radom. Kome treba irona? Sve. Sad ću ja ispeći napraviti znači pik. Imam puno. Evo ti. Bacio sam. Mihajlo, ostavi! Daj, Mihajlo, stvarno! Daj, to je njegovo! Ma, džaba, da se tebi še pijela. Zašto uzimaš to? Imam levele, ne vraću ti! Daj! Čekaj da pokupim ovo, neću da mi ti kupiš. Pa da... Ovaj, vraću. Mogu ovo ubiti, ali neću opet, evo ti stvari, bježi! Bježi, ali ti mi, pa ću mi dati stvari. Jo. Hoćeš Mihajlo stvari? Da! Gdje si? Tu si. Daj stvari. Je. Evo. Čekaj. Evo ti. Dođi. Stvarno ti Mihajlo ne svoje stvari. Kako? Kako laga mi nešto. Konekcija. Ali drži stvari, stvarno. Ajde. Šta je? Šta si napravio? Imaš li irona? Otkud je iron? Otkud je iron? Šta? Kupu! Aha. Našao sam irona ovdje peći. Prije, ne dari se. Ćao. Ovo to je. Znači... Ajde, ne. Gdje si? Gledaj ovo. Lapis blok, imaš li još? Sad ću ja još napraviti. U redniku se dođeš. Znam, vidio sam. Treba mi iron. Šta? Treba mi iron. Nemam ja. Ja imam iron mač i iron pik. Ako ti treba daću ti. Ja imam Iron Match, Iron Pick i Iron Stack.
Meni ne treba. Ja imam dupli pik, dupli meč. I eto. Što misliš dupli vod? Imam dupli aeromač. 2. A, Trebalo ti. ne. Ok. Što sam tražio, ja. Daj napravi još ovo. Moram napraviti tajma. Da. Baklje. Evo ga, ovako je bolje. Šta ovaj ne piše? Haha. Evo, ja ušao. Ima li ko natpis? Jesi izgubio stvari? Da. Ajde da ću ti ja. Kako ti treba? Nisam baš sve. Ok, aj uzmi koji treba. Ajde ide, varjaju. Ne deri se! Ja, da. Kako je moguće da ti otvoriš moj chest? Otvori ga ponovo, Aldine. Mogu li pik? To može se kopao. Koje? Šta hoćeš? Hoćeš da pravimo farmu. Ko će da pravimo farmu? Ko će da pravimo farmu? Where? Evo ovdje. Valja, ajmo ovdje pravimo. Šta trošimo? Šta je? Valja, vidio sam. Sljedeći put ne misli ozbiljno. Ovdje ćemo praviti XP farmu. Nemo. Evo ovdje. A dobro, imamo previše. Pećina! Obla! What the fuck? Juhu! Našao sam iron. Dva. Šta ti treba? Imam mnogo drveta. Juhu! Ćemo da dole skačemo. Čekaj, imaš kabel. I ovim ćemo završiti našu epizodu, snimat ćemo sljedeću epizodu, to će biti XP farma. Doviđenja, čao!